podstaknuti dvema majskim tragedijama u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar i Malom Orašju i Duboni i iz osjećaja odgovornosti i obaveze da nešto preduzmu, grupa stručnjaka u obrazovanju univerzitetskih nastavnika, istraživača i njihovih kolega iz škola i opština predložila je set poruka kako da se unaprede kvalitet, pravednost, bezbednost i poveća zadovoljstvo svih aktera u obrazovanju. Šta je neophodno menjati u našem obrazovnom sistemu i kako je to moguće postići, to su pitanja za Jelenu Teodorović, profesorku na Fakultetu pedagoških nauka Univerziteta u Kragujevcu, koja je jedna od autorki ovih preporuka. Dobro jutro i dobrodošli i drago mi je da možemo da govorimo o ovoj važnoj temi. Dakle, vi ste jedna od autorki preporuke koja glasi kako do kvalitetnijeg obrazovanja i vaspitanja za našu decu, kako je došlo do toga da se grupa stručnjaka ujedini i sedne da volonterski radi na jednom takvom nacrtu. Dobro jutro. Prvo, veoma mi je drago što sam ovde. Kao što ste već napomenuli, mi smo prošle godine, 3. i 4. maja, čini mi se čitava zemlja da je stala. Čitavo društvo je bilo očajno što se to desilo u našim školama, našoj deci, našim mladima. Povrh toga, mi koji radimo u obrazovanju, smo nekako osetili još i dodatno breme odgovornosti u vezi sa tim. Mi već znamo da dugi niz decenija, ne više godina, već decenija, nešto neštima u našem obrazovanju. Nama učenici zainteresovani nisu uopšte za ono što rade. Uče za ocenu. Ne interesuje ih mnogo, nije relevantno za njihov život. Nastavnici su takođe demoralisani. Ja imam osjećaj da nastavnici misle da ih je država i društvo da smo ih ostavili na cedilu. Roditelji takođe imaju puno zamerki u vezi sa obrazovanjem. Dakle, mnogo toga neštima. I onda smo mi se zamislili i rekli, pa znate kako, nije dovoljno više da mi sedimo u nekako našim udobnim akademskim foteljama, da ja sad pripremam nastavu, da ispitujem svoje studente, da pišem radove, to više ne može. Ne može ovako, nešto mora da se menja. Mi moramo da postanemo društveno odgovorni i društveno aktivniji. I onda smo sedeli i godinu dana radili onako dosta predano u naše slobodno vreme, kao što ste rekli, volonterski, na skupu preporuka. Hoćemo da to bude neka mapa puta za ozdravljenje našeg obrazovnog sistema. I kreirali smo jedan dokument od skoro 100 stranica, pa onda i njegove sažetke i nadamo se da to može da doprinese, da da neki doprinos tom poboljšanju našeg obrazovanja. Hajde za početak da kažemo i ko je sve učestvovao i kome su preporuke prvenstveno namenjene. Uglavnom su to bili ljudi koji se bave obrazovanjem, u stvari mi se svi bavimo obrazovanjem, univerzitetski nastavnici, uglavnom pedagozi i psiholozi, jer to jeste naša struka, kolege sa instituta koje se isto bave obrazovanjem, ali i ljudi iz škola. Direktori, nastavnici, imali smo isto i koleginicu iz opštine. Tako smo pokrili sve segmente sistema. Dokument, ovaj širi, ovaj integralni dokument je namenjen, ja bih rekla, prevashodno stručnoj javnosti. Ima puno referenciji, puno tu terminologije, nekih procesa koji su, jel tako, poznati stručnjacima, prosvetnoj administraciji, ljudima u školama, ali naravno svako može da pročita i taj dokument. Trudili smo se da ga zaista napišemo da bude jasan svima, ali ova druga dva dokumenta, ovaj sažetak od 15 strana i još sažetka od 3 strane, oni su namenjeni široj javnosti, jer mi želimo da za ovo dobijemo podršku što stručne javnosti, što šire javnosti. Dobro. I, dakle, to je sve podeljeno u 30 tačaka. Šta su u tom smislu prioriteti? Šta je najhitniji? Kako je? Šta segmentirano? Tih 30 tačaka je zapravo izvučeno iz tog velikog dokumenta. Ima više preporuka. A i od tih 30 tačaka može se izvući, mogu se izvući još prioritetnije. Hajde da kažem ovako, ja bih rekla, da mi sad kažete, eto, da jednu izvucite tačku. Jedna tačka koja svakako mora da se promeni, bez nje ništa, to je kvalitet nastave našim učionicama. Mi trenutno imamo takvu nastavu da ona nije motivišuća, ona nije interesantna, ona nije, kao što sam već rekla, učenici se u njoj ne nalaze, nastavnici nisu zadovoljni. To znači da su negde, izvinite, i principi, metodi rada negde u tom smislu zastareli ili da? Apsolutno. Ako vi imate učenika koji je pasivan recipijent nečega što nastavnik zna i nastavnik objašnjava i nastavnik je taj koji je u centru pažnje, onda imamo situaciju da se ti učenici
okrenu svojim telefonima, ćaskaju sa drugom, čavrljaju, kreće čarkanje, možda neko dobacivanje. Onda imamo ovakve PISA rezultate kakve imamo, onda imamo verbalno nasilje, nekad fizičko nasilje, to onda ništa ne valja. Ali, ako vi te učenike angažujete misaono, ako su oni uključeni u nastavu, ako im postavljate adekvatna angažujuća pitanja, ako kreirate sredinu gde se oni osjećaju slobodno da prave greške, da nešto eksperimentišu, da iznesu svoje mišljenje, ako im date određenu autonomiju, ako ih okrenete na saradnju, na podršku u okviru odeljenja, ako ih pustite da rade neki eksperiment, da nešto observiraju, da izvuku zaključke, da nešto mogu da argumentuju, da razluče pretpostavke činjenica, pa puno toga. To je kvalitetna nastava. I mi moramo da težimo takvu nastavu zaista i uvedemo u naše učionice. Pomenuli ste PISA test koji je, dakle, test koji se radi posle četvrtog razreda osnovne. PISA se radi sa naši učenici sa 15 godina, a TIMSS i PIRLS su testovi koji se rade. Dakle, da, ali ovaj test koji se radi, to sam htio da kažem, nakon četvrtog osnovne, mi imamo tu đake koji su, ako ne grešim, uspešniji, a onda imamo rezultate koji su lošiji nakon osmog razreda. Šta se tu desi, u kom trenutku... Jer su li to te ključne godine u kojima dolazi do prestanka interesovanja ili šta se desi? Znate kako, pa i TIMSS i PIRLS, ovi testovi koji se rade na kraju četvrtog razreda, i kad njih malo zagrebete, to nije tako sjajno. Dakle, ali hajde da ostavimo to po strani, zaista naši učenici budu bolji na tim testovima nego sa 15 godina. I ja bih rekla dva velika razloga postoje. Prvo, ovi testovi, TIMSS i PIRLS, oni su više okrenuti ka nastavnom programu, dok PISA testira funkcionalna upotrebljiva znanja. Dakle, tu ima te razlike. A druga stvar je obrazovanje naših nastavnika. Ova deca koja u četvrtom razredu uzimaju ove testove, ona su kod učitelja, dok ovi drugi su imali već 4 i više godina predmetnih nastavnika, tako koji im predaju. E sad, obrazovanje naših učitelja i predmetnih nastavnika nije isto. Oni se školuju na drugačije načine. Predmetni nastavnici nemaju toliko tih nastavnih predmeta koje imaju učitelji na učiteljskim fakultetima, nemaju dovoljno psihologije, nemaju dovoljno pedagogije. Ja ću još malo kasnije reći šta sve oni treba to da nauče da bi kvalitetna nastava zaista zaživjela u našim učionicama. Dobro, koliko je onda, dakle, je li imamo tu stvari momenta da deci postaje negde i dosadno gradivo, zbog čega? I da li vaša strategija negde uključuje... Ne znam, sad ja ću postaviti laičko pitanje, ali nekako mi se čini da je deci nekako bili prijemčivije i pristupačnije sve ono što je posredovano novim tehnologijama, što negde sadrži neke možda elemente na nešto što se radi putem, ne znam, tableta, kompjutera, ili ima i te vrste razmišljanja u ovom nacrtu? Znate kako, digitalne tehnologije svakako imaju mesto, ali meni se čini da one nemaju ključno mesto. Ključno mesto je ovo misaono angažovanje učenika. E sad, ako vi imate, hajde kažemo, kvalitetna nastava, da ovako probam da još i dodatno uprostim, kvalitetna nastava će zavisiti od dva velika činioca, od onih svih stvari koje školski sistem može da kontroliše, to su dva. Jedan su nastavni programi, to je ono šta deca uče, znači nastavni sadržaj, nastavni ishodi i tako dalje, a drugi je kvalitet rada nastavnika. Tako da, hajde pričamo malo o ovom prvom. Što se tiče obima i detaljnosti toga sa čim su oni suočeni, to mora drastično da se promeni. Mi sada imamo situaciju da su nama srednje škole zapravo fakulteti u malom, a da su nam osnovne škole srednje škole u malom. Evo da vam kažem... Dakle, da je preveliki obim znanja, da se previše... Apsolutno, apsolutno. Preveliki obim i detaljnost nastavnih sadržaja, nastavnih tema, nastavnih oblasti. Vidite, u prvom razredu prirodno-matematičkog smera u gimnaziji, evo moj najmlađi sin je tu, pa baš imam i kao roditelj iskustvo iz prve ruke, oni imaju 17 predmeta. Matematika, srpski, engleski, strani jezik, latinski, pa onda biologija, istorija, geografija, fizika, hemija, onda imaju informatiku, građansku ili veronauku, likovno, muzičko, fizičko i onda imaš dva izborna predmeta. U tih 17 predmeta od njih se očekuje da sa razumevanjem znaju toliko činjenica, toliko pojmova, toliko koncepata, da su oni ophrvani količinom svega toga. Tu onda nema vremena
bilo šta da vam se slegne, da vi razmislite o nečemu, da povežete, da vidite paralele, da se vratite tome nečemu što niste... Nego se to gradivo onda, dajde kažemo gradivo, nastavni sadržaj, nastavni... To se pokriva velikom brzinom da bi se ispredavalo, da bi se učenici ocenili, da imaju određen broj ocena i tako dalje. Da, naročito u gimnaziji, ja sam išao u gimnaziji opštog tipa, pa isto tako na hemiji dobijete da naučite 17 formula, koje onako vrlo su suvoparne. To ne služi... I ne, pa, meni ne služi ničemu. To, ne, ne, ali da vam kažem, i lošim učenicima i boljim učenicima. Naše obrazovanje ne funkcioniše ni za jedne ni za druge. Ovi su samo malo, ja bih rekla, sposobniji da to efektivno odrade ono što se od njih očekuje. Ali meni se čini da mi moramo promijeniti očekivanja. Šta to očekujemo, dece? Jer ovako, ovo više ne može... Odrasli se ne bi snašli u svoj toj šumi sadržaja, ishoda i svega, očekujemo da deca, da deca to urade. Imamo li nastavni kadar koji to može da iznese i šta je tu potrebno da se promeni od uslova pa nadalje, šta je sve važno? Znate kako, taj, dakle, kvalitet rada nastavnika mora se promeni, jer kvalitet nastave je ono što zaista određuje uspešnost jednog obrazovnog sistema. Tu već postoji konsenzus među istraživačima. Mi u našem sistemu imamo fenomenalne nastavnike. Nastavnici koji su posvećeni, koji su motivisani, koji kreiraju prijatnu saradničku atmosferu u učionici, koji brinu o učenicima, koji ih kognitivno angažuju, koji ih uključuju i tako dalje. S druge strane, imamo i nastavnike koji vegetiraju u sistemu. I zbog njih onda imamo decu koja mrze fiziku, ne ide im dobro matematika, ne vole srpski i tako dalje i tako dalje. Čitav profesionalni razvoj nastavnika mora da se menja. To je ono od kada oni krenu, jel tako, na osnovne studije, pa ih onda neko zaposli, pa moraju da budu uvedeni u posao, pa postoji stručno usavršavanje, lestvica karijernog napredovanja i tako dalje. Dakle, sve te faze moraju da se poprave. Ja bih rekla da je ključna stvar u svim ovim fazama da baš popravimo inicijalno obrazovanje nastavnika. Kao što sam vam rekla, predmetni nastavnici se školuju na nastavničkim fakultetima. I oni su veoma stručni u svojoj naučnoj disciplini. Dakle, oni imaju jako puno predmeta iz nemačkog jezika, iz hemije, iz biologije. Dakle, veoma su stručni za taj deo posla, ali imaju veoma malo predmeta koji se zapravo bave ovim nastavničkim delom posla. A njih niko nije podučio kako da proaktivno održavaju disciplinu u odeljenju, kako da aktivno slušaju učenike, kako da poznaju tehnike razrešavanja konflikta, kako da vode grupni rad, kako da kreiraju zadatke koji razvijaju različite kognitivne procese kod dece, kako da izvlače, kako da daju deci određenu autonomiju, da opet to ima veze sa svrhom časa. Dakle, ima puno, puno tih nastavnih znanja i veština i onda njima to fali i onda to posle ne bude ni u našim učionicama. Koliko su oni uopšte motivisani? Znamo da situacija generalno nije sjajna, prvenstveno kada govorimo o finansijskom aspektu, i znamo da su se mnogo puta iz tog razloga prosvetni radnici žalili. Je li to nešto što je predviđeno i na koji način rešiti kroz vašu ideju? Kako da ne? Jeste, puno smo pažnje posvetili tome i atraktivnost nastavničkog poziva je jedna od ključnih politika kojim se mi bavimo. Jer inače mi možemo da sad sedimo i da pričamo o tome kako kvalitetna nastava mora da se desi, kako ovo treba se promeni i ono, ali ako nema ko da predaje u našim školama, a sada u nekim predmetima mi već dolazimo u tu situaciju, onda nema svrhe pričati uopšte o ovim stvarima. Jedna od ovih stvari je zaista zarada nastavnika. I to ne možemo da zaobiđemo i ne treba da zaobiđemo. Treba veoma iskreno da pričamo o tome. Tu postoje sada tri, ajde da kažem, tri dela. Prva stvar je da početnička plata nastavnika kod nas, evo u januaru je bila za više od 10.000 dinara manje od republičkog proseka. A mi pričamo o najobrazovanijem segmentu našeg društva. Dakle, oni svi zarađuju manje od proseka. Ali ta početna zarada je samo jedan deo priče. Drugi deo je rast nastavničke zarade. Kod nas vam zarada raste, kako vam raste radni staž i vi najveću zaradu dobijete zapravo pred penziju. Dakle, vaša motivacija je da ostarite i da tako dođete do te maksimalne zarade. Treća stvar je koliko je u stvari veća ta maksimalna zarada od one početne. Kod nas je to 16%. Dakle, vi očekujete da tokom 40 godina radnog staža vam plata linearno raste 16%. U Evropi su te brojke značajno drugačije. U Evropi vi imate situaciju, u proseku u studiji koju sam gledala, 37 zemalja je bilo u pitanju, i u proseku
29 godina je potrebno nastavniku da dođe do te maksimalne zarade. Znači, imate nekog nastavnika koji ima 52, 53 godine koji može da dostigne maksimalnu zaradu. Takođe, dinamika rasta, znači tempo tog rasta, je mnogo brže nego kod nas. Do te... to sam već, izvinite, rekla, nego količina te, koliko je velika ta maksimalna zarada, je isto mnogo veća od ovih 16%. U proseku je to 54%. Dakle, nastavnik može da očekuje jedno značajno povećanje zarade nakon relativno kraćeg perioda nego što je to kod nas. Dakle, ove tri stvari moraju da se promene. Moraju da se promene ako želimo da imamo nastavnike u školama. Kako sada promeniti? Ima li politički volje da se sve ovo sprovede u delu? Znate kako? Ne znam, iskreno, ne znam baš tačan odgovor na vaše pitanje. Nadam se da je ima, ali ako je nema, mi smo rešeni da je kreiramo. Ovo je prvi korak bio, ovo stavljanje svega na papir, onoga o čemu smo mi razmišljali, o čemu smo diskutovali, stavimo na papir i da to ponudimo javnosti. Ali plan mi je takođe da od jeseni krenemo u konsultacije sa različitim akterima u obrazovanju, da pričamo sa nastavnicima, sa učenicima, sa stručnim saradnicima u školama, sa direktorima, sa sindikatima, sa studentima, sa visokoškolskim nastavnicima, sa roditeljima. I da vidimo, da diskutujemo o ovim našim politikama, jer više glava bolje misli, ljudi iz prakse će nam mnogo toga još, jel tako reći, što treba da znamo, da vidimo da nešto dopunimo, da nešto ispoliramo i da kroz taj zajednički rad kreiramo jedan široki front koji će zapravo doprineti tom kreiranju tog nekog pritiska da se ove promene zaista i dese. I to, dakle, mogu svi da podrže svojim potpisom na sajtu obrazovnepolitike.obrazovanjeisport.org, ili tako? Tako je. Hvala mnogo što ste bili ovog jutra moja gošća i što smo govorili o ovoj važnoj temi. Hvala vam najljepše. Hvala najljepše.